pozdrav sjednici, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo YouTuber's Life ili ti život YouTubera. Nastavljamo tamo gdje smo prošli put stali. Trenutno imamo 851 dolar i 40.000 subova i 418.000 pregleda. I sjednici, kada sam prekinuo, imali smo 600 i nešto, tako da sam ja bio ono što sam u prethodnom klipu što sam rekao da ću snimiti za onog lika igricu, pa smo zaradili 100 i nešto, skoro 200 dolara. Tako da eto, zato smo se popeli na 851 dolar i sjednici. I koliko čujem, kompjuter se pokvario, tako da moramo da ga popravimo. Ali nema veze, imamo dosta para i da, imamo nove igrice i sjednici. Imamo nove igrice, kao što znate, koje sad, Mars 28, ovu igricu nismo snimili, tako da ćemo sada ovu igricu snimiti, pa da vidimo kako je ova igrica. Majstore, popravljaj taj kompjuter, moram da snimam igricu, ne zanima me. Idemo, bam, i idemo next, da vidimo šta ćemo sada ovdje uraditi. Ovo je inače igrica za PlayStation. Okej, idemo ovako, ekstra, ovo smo ekstra odradili. Ok, ovdje ima 67% interesovanja, video quality 128, editing 379, nije loše. Idemo na public, uj, nama se spava sada trenutno, tako da ćemo sada malo dremnuti, čisto da nam se napuni malo energija, pa idemo da jedemo pošto smo gladni. I onda ćemo snimimo poslije još neki gameplay. Ok, izašla je nova igrica za Xbox, tako da Xbox još nemamo. Kupit ćemo i njega, znači kupit ćemo i njega. Želim, pišite se dole u komentarima da skupim prvo dosta para, sve da iskupim prvo i za kompjuter i PlayStation, to jest PlayStation smo kupili, Xbox, znači bukvalno sve da iskupimo i da nam ostane još para, baš dosta, pa te da pređemo u novi stan, onda ćemo tako i uraditi. Ok, idemo sad, ne možemo u Go Shopping pošto se ovo uploaduje, tako da ćemo mi sada, idemo, to jest krenuo već da uči, i onda tamo ćemo ovo sad da se uploaduje i da vidimo kako će taj klip proći, i onda ćemo da idemo da kupimo neke igrice. Još malo je ostalo do uploada, tako da idemo mi sada da radimo za 20 dolara. Okay, ova igrica nabija dosta pregleda, znači baš ekstra, brate, to mi se sviđa, 41.000 imamo. Nije ni malo loše. Sada vidimo da li je izašao novi kompjuter, pa da kupimo novi kompjuter. Čekaj, idemo ovako. Ne, ima samo ovaj ovdje kompjuter, tako da ne znam kada ću uopšte i izaći kompjuter novi. Ali dobro, idemo ovako. Xbox, ok. 360, ovo je 500 dolara. Ovo je 500 dolara, Xbox 360, ili ovaj, ili običan ovaj Zbox. Ovaj je običan, ovaj je 360. Sad ne znam da li da kupim ovaj od 500. Vi mi pišite dole u komentarima za sljedeći klip da li da kupim ovaj od 500 ili ovaj od 166. Kompjuter se opet pokvario, ja ne mogu da verujem. Kažete da ima i novi telefoni da kupimo, tako da ćemo vidjeti sad ovaj. Ok, idemo Go Shopping. To je to. 55.000, ovaj klip je prešao, ovo je neverovatno. Idemo da snimimo sada mi još jednu igricu. Ova je izašla Mars 17, da li smo snimili? Snimili smo ovu igricu, da imamo slučaj da neku nismo propustili, evo ovu. Ova je izašla Mart 15, tako da ćemo sada snimiti ovu igricu, da vidimo, nisam vidio da li je za PC, da, za PC je ova igrica, tako da ćemo sada ovu snimiti. Oh, ne mogu da snimim, kompjuter se zapalio, kompjuter se zapalio. Ok, 906 dolara imamo. Kupit ćemo novo ovako, za 100 dolara, šta se radi, nema veze, pali smo na 806, ali bukvalno, imamo novi sad kompjuter. I ne znam zašto još krči, a kupili smo novi kompjuter, ali nema veze. Idemo sad ovo, da, nabuđimo. Igricu smo snimili, okej, ovo nas invajtuje da gledamo film, da vidimo ko je ovo. Okej, ne mogu sada, žao mi je. Šta se radi? Ne mogu sada, ne mogu sada. Ja mislim da je ono bila ona likuša što smo se dopisivali s njom. Zaboravio sam je ime. Zaboravio sam je ladno ime. Ali dobro. Da vidimo sada. Ovaj klip se sada uploaduje. Brzo se izrenderovo. Sad se uploaduje. Sad ćemo mi ovdje da jedemo malo. 766 dolara imamo. Ok, imali smo 900 i nešto čak. Tako da, ok. Dobro, sad ćemo da vidimo, samo idemo Go Shopping da vidimo da li je izašlo nešto. A, uploadujemo, brate, jao, ja zaboravio. Ja sam skoro zaboravio. Ok, idemo mi onda da radimo, čisto onako, da imamo što više kinte. Znači, što više kinte, to je bolje za nas. Sad ne znam, i sjednici, pošto smo ovdje kod mame, to je živimo sa mamom, ja mislim da ne možemo bukvalno da
ne možemo da kupimo novi kompjuter, to jest ne izlazi nam novi kompjuter. Da li je zbog toga ili zbog nečeg drugog, ja stvarno ne znam. Kao što vidite, samo ovaj kompjuter ovdje stoji, tako da ono, ne znam šta da radim. Okej, mi imamo ovaj monitor, tako, 21 Full HD, ali tako? Je nam to novi taj monitor? Ja mislim da jeste, ali dobro. Šta treba sad da uradimo? Dobro, ovaj nam ide solidno, ovaj klip, nije loše. Idemo opet Go Shopping da vidimo, čisto da slučajno neka nije izašla, a u aprilu neka igrica, pošto je april 5. Znači, jeste, brate, za PlayStation je izašla ova igrica, tako da ćemo je sada kupiti. Danas je izašla ova igrica, idemo, bye! To je to, kupili smo sada ovu igricu. Okej, imamo dosta ovdje igrica. To je ova igrica i ne možemo stavimo prvi kao ovako, moramo samo gameplay, pošto nam ovo nije otključano, nažalost. Ali dobro, šta se radi, idemo da snimimo sada ovu igricu. Okej, on sad ide, pa da, na PlayStation. 62% interesovanja, 399, 226, 756 editing. Znači, ovo nam je rekao sad za editing, što je ono ekstra. Znači, dobro smo izeditao, evo ga poklončić, to je to. Imamo 46905 subova imamo, što je ekstra. Znači, baš mi se sviđa zbog toga. Idemo ovako, dobro. Idemo, ajde, idemo sada da učimo, da nam posle mama ne bi došlo u sobu i da nam priča zašto ne učimo ili zašto smo dobili keca u školi i tako to i tako to. Idemo sada učimo, ovo se sada uploaduje pa ćemo da vidimo kako će proći klip. Nadam se da će proći dobro. Sad ćemo da vidimo u stvari neke igrice koje su pale, da ih prodamo, čisto da nam ne stoje ovdje. Ok, ova igrica je pala, a izašla je u martu 16. Tako, ajde, ovo neće još da je diram. Da imamo baš koja je ono crveno, evo, ova je na crveno, tako da ćemo ovu prodati, da uzeli smo $6, a platili smo 24, naravno, zato što je igrica stara. Ok, evo i ova igrica, mart 13. i ona je pala, tako ćemo igru prodati za $15, to nije nimalo loše. Idemo dalje da vidimo koje su još igrice pale. Uhu, ovdje ima još dve. Ima ova za $10. Evo je mama opet. Evo. Ujao, ujao. Ovo mama kokines, bre. Čupre je. Izvini mama, brate. Izvini mama, je. To je to, prodali smo sve ove nepitne igrice. Tako da, sada, sorry, idemo, snimimo sada mi još jednu igricu. 49.467 subova imamo. Ovo je neverovatno, brate. Ovo je neverovatno. Okej, da li... Ovo je na žuto, ovu nećemo snimamo. Ovu igricu smo snimili. Okej, ona izašla u april 5. Mart 16. Mart 22. Ajde, snimit ćemo sada i ovu. Pošto je još jedna zelena ova igrica. Pa ne želim da mi propadne. Snimili smo samo jedan gameplay. Tako da ćemo snimiti i drugi gameplay. Inače, ova igrica je za PlayStation. 60% interesovanja i novi rekord za video quality 428 i editing 133. Ovdje smo isto pokidali. Što je ono ekstra. Okej, ne mogu sada chatujem. Kate, ova, to je ova, liku što smo dopisivali sa njom, ja mislim. Ne mogu se setiti. 55.000 otišao onaj klip i bukvalno $70 smo zaradili od njega, što je ono ekstra. Okej, sad možemo da idemo se zezamo dok se ovo renderuje i uploaduje. Idemo sada da ospavamo, da se baš dobro naspavamo, to je da... Okej, da imamo šta hoće ovaj. Call of Fury za $192 da mu stivimo za PC, naravno. Ta je, mislim, igrica da je pala dole, ne znam, nisam sigurno, ali vidjet ćemo. Ajde, prihvatit ćemo za $192, što je ekstra. Imamo $956. To je ekstra, još ovih stoji nešto. Mi ćemo bukvalno imati 1000 i nešto dolara ovdje. Okej, evo je igrica Call of Fury. Sada ćemo da vidimo da li ona, nije, ne pada. Ekstra, i nemamo nijednu, to je April 8, sad je izašla igrica. Jer ne mogu da verujem, brate, kako je nisam video. Call of Fury, brate, za PC, ekstra, brate. Za $192, ovo je nevjerovatno. Okej, ovdje je jedan poklončić, dobro. Treba snimimo do April 16 da snimimo. Okej, snimit ćemo, idemo sada da učimo. Moramo sada da učimo malo i onda... Čekam da se ovaj klip uploaduje pa da snimimo za ovog lika i bukvalno imat ćemo nevjerovatno 1000 i nešto dolara. Evo ga, vraća se, učio je. Imamo, dobro, kako ovaj klip ide, prate, pazite vi ovo. Ovo je nevjerovatno, ovo je nevjerovatno. 52.900, 53.000 i 199, 410 suba imamo. Ooo,
Ovo mi se sviđa, brate. Ovo mi se sviđa. Ajdemo mi da radimo. 30 dolara, 6 sati, čisto onako da ovaj klip prođe malo, da nabije kao preglede. Ok, izašla nova igrica za Xbox, a ne za 360, nego samo za Xbox, ali mi nemamo ni jednu, kao što znate. Ok, April 12. je i mi moramo sada da snimimo, 986 dolara imamo. Au, brate. Ok, idemo do aprila 16. moramo da snimimo za ovog lika. Brate, mili, koliko nabije ovaj preglede, ovo. Čoveče, 56.000 suba imamo. Ok, idemo sada snimamo ovu igricu za ovog lika, Call of Fury, idemo game, čekaj, da, tražio je gameplay, ok, dobro, da se nisam zeznuo, ok, idemo sada snimamo igricu za ovog lika, ok, snimili smo igricu sada da je izeditujemo, editing nije nimalo loše, znači dosta se slaže, ok, idemo titl, stavimo samo 10 sati render i 20 sati upload, 66% interesovanja i editing 809, dobro. Nije loše, gledaj, Clarissa, brate, da, Clarissa, sa Clarissa su se, mislim, dopisivali, ne mogu sad, uvijek hoće da chatuju samo kada mi se renderuje klip i kada uploadujem, ja to ne mogu. Ne može kompjuter to da mi podrži, znači ne može. Ok, 986 dolara imamo i senoci, 986 dolara, ja ne mogu da verujem, ovdje smo stvarno pokidali, tako da... samo da čekamo sada ovaj, da se uploaduje ovaj klip, pa da vidimo ovaj, da nam ovaj uplati pare, pa da pređemo ovih 986 dolara, da stignemo do 1000, da prvi put ovako gore vidim 1000 i nešto. Ok, sad ćemo, ovdje 83 dolara smo zaradili, tako da ćemo sada vidimo, evo ga, 83 dolara, ok, i ovaj klip se sada uploaduje, idemo, ajde, slip, pa sada ovo da nam legne, ok, evo ga, XP, evo ga! 1087 dolara imamo. Ovo je neverovatno. Ok, idemo sada namjerno malo da radimo. Za 6 sati 30 dolara, to ništa sad ne znači novih 1000 i nešto dolara, ali nema veze. Što više, to je bolje. I onda ćemo bukvalno moći da ovaj, kupimo sve živo. Znači, sve živo ćemo moći da... ovaj klip sabija, brate. Ovaj klip sabija i evo je mama. Da. A dobro, bro. E, ajde kupimo sad novi telefon. Pošto imamo dosta para, kupit ćemo sada novi telefon. Sad imamo gdje se taj telefon novi nalazi. Idemo ovako. Idemo tu. Idemo telefon. Telefon još ne možemo da kupimo bolji. Kao što ste vidjeli, tablet ništa. Ni ovo ne možemo ništa ovdje da... To jest, možemo da kupimo ovdje nešto, ali nećemo. Inače, evo ga, kompjuter se pokvario. Tako da ćemo ga mi sada popraviti. I ta... Tako da, i senoci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya, zaradili smo brdo ovdje sada para, 1289 dolara imamo, bukvalno 66.144 supa mi imamo. Tako da, pišite mi da li želite sada da pređemo u novi stan, da bi kupili novi PC, i sve živo kupit ćemo i one monitore, one, onako tri ona monitora, bit će ekstra, ako želite pišite mi dole u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu, do tada ja veliki pozdrav!